I ćao svima i dobrodošli u moj novi video, ja sam Ana i danas ćemo pričati o top 10 španskih filmova, tako da ukoliko želite da vidite, nastavite da gledate video. Meni lično su španski filmovi najbolji zato što se desi uvek nešto neočekivano i uvek se nekako taj kraj izokrene i svaki put ostanem onako šokirana kako mogu da smislim tako nešto u filmu. I prvi film koji imam da vam preporučim je La cara oculta, to jest Skriveno lice, i dešava se o tome da devojka živi sa svojim momkom i želi u jednom trenutku da vidi čisto šta bi on radio da ona nestane, tako da se sakrije, da kažem, u neku prostoriju pored sobe, ali tako da može da ga gleda iz svakog ogledala. Tu se dešavaju sada razne stvari i ovaj film ima ocenu 7,4 od 10, tako da stvarno je predobar film i to je drama, misterija i thriller. I stvarno vam preporučujem da pogledate ako volite te žanrove jer je stvarno odličan film. Sljedeći film koji imam da vam preporučim je El Orfanato, to je Sirotište. To je film iz 2007. i također je drama, misterija i thriller. Radi se o tome da jedna žena dovodi kao svoju porodicu, to je sina, u kuću koja je kao živela kad je bila mala, koja je umeđu vremenu bila i sirotište i sada njen sin počinje da priča kao sa svojim novim imaginarnim drugom, koga niko naravno ne vidi osim njega. Jednog dana naravno njen sin i nestane, tako da ona ga neprestano traži jer nije jasno stvarno gde bi on mogao da bude. I ovo je jedini film koji ja nisam gledala, ali mi je mama skoro ceo prepričala i gledala sam čak i neke delove sa njom, ali mi je bio prestrašan, tako da sam se malo plašila da ga gledam. Zatim treći film koji imam da vam preporučim i njega sam najskorije, da kažem, gledala. To je film Contra Tiempo. On je iz 2016. i on je kriminalistički, misterija i thriller. Svi uglavnom su tako neki filmovi jer su to španski bukvalno najbolji filmovi i ja njih obožavam da gledam. Radi se o tome da je glavni lik osuđen za ubistvo i sada kod njega dolazi žena advokat koja želi da mu pomogne kako da ga oslobode i on u početku ne priča i celu priču, a kasnije kako teče film ispriča ipak celu priču kako se šta dogodilo. Naravno, baš je dobra priča i radi se o tome da su kao on i njegova devojka sreli na putu nekog mladića i to jest sreli, nisu ga sreli nego desila se neka saobraćajna nesreća i slučajno su ubili tog mladića, to jest on je poginuo u toj saobraćajnoj nesreći i oni su pokušali da sakriju njegovo telo, ali naravno tu imate više isprepletenih priča zato što on prvo priča jednu, pa drugu, pa tako se svašta nešto isprepliće, pa onda i šta advokat kaže da se možda desilo i stvarno odličan film, tako da ukoliko obožavate takve filmove kao i ja, obavezno ga pogledajte, moja topla preporuka. Zatim sljedeći film za koji verujem da ste ga svi apsolutno pogledali, ali evo čisto da se nađe u ovih top 10 je 3 metra iznad neba. Piše da je akcija, drama i romansa, ali najviše je meni nekako ljubavni film, tako da ukoliko volite neke ljubavne, dobre filmove, obavezno pogledajte ovaj. Radi se o tome da se ta kao babi dobra devojka, sve onako uči, sve onako divna, fina i dobra, zaljubi u Aća koji je loš momak, kako da kažem, i onda jednostavno osobe iz različitih svetova, kako je to kada su zajedno, šta se tu dešava, različiti problemi, šta se desi da ih na kraju rastavi. Naravno imate i drugi deo ovog filma koji se zove Želim te, to jest Tengo ganas de ti. Ovaj drugi deo mi se malo manje svideo, ja nekako ne znam, već su promenili i temu i onda oni su se kao opet sreli, ali on ima kao neku drugu devojku i onda, ne znam, baš onako čudnjikav taj drugi deo i ima mnogo više drame nego u prvom, tako da eto možete pogledati i taj drugi ukoliko već niste, ali generalno taj prvi je mnogo bolji. Sljedeći film koji je mene isto onako oduševio, mislim svi ovi bukvalno filmovi, osim eto 3 metra iznad neba, ali ovi ovako akcioni i to vas ostave na kraju bez teksta jer stvarno ne očekujete nešto takvo. Ali sljedeći je Le piel que habito, to jest koža u kojoj živim. Radi se o tome da jedan hirurg je izumeo kao neku kožu koja je otporna na sve i sada bukvalno je kao stvorio čoveka, to jest ženu
sa tom kožom i sve je onako lepio i zapravo, kako da kažem, napravio je skroz da bude takva kakva jeste i ona je otporna bukvalno sada na sve, ali iza toga stoji mnogo neka tamnija priča koja se desila u prošlosti i koja je tog doktora kao mučila sve vreme dok je on pravio tu ženu, tako da stvarno možete pogledati taj film jer je jako dobar. Ukoliko ste mlađi, možda i nije za vas baš. Mislim, ako ste otporni na tako neke onako osetljive scene, možete ga pogledati. I stvarno, ovaj film je također predobar i ostavi vas onako bez teksta. Šesti film koji imam da vam preporučim je El Cuerpo, to jest Telo. On je misterija i thriller i stvarno radi se o jednoj ženi koja je kao nestala iz mrtvačnice i onda su uhapsili njenog muža i sada tu se dešava čitava istraga kao da li je on kriv, da li je on uopšte i ubio i ukrao iz mrtvačnice, mada on u međuvremenu je našao i kao ljubavnicu, tako da oni se sada brinu kao da li je ona stvarno onda umrla ili nije, pošto je kao nestalo njeno telo, tako da stvarno odličan film i također ima ocenu 7,6. Još jedan film koji sam skoro gledala je Los Ojos de Julia, to jest Julijine oči. Ovaj film se čak onako ubraja u horore, misterije i trilere, ali bukvalno je najviše horor jer sam ja toliko puta umrla. Ja ne volim baš horore, ali ovi španski su mi jako dobri i svaki put mi stane srce, tako da verovatno ću jednog dana dobiti srčani udar gledajući horor. Radi se o tome da je od te glavne kao Julije sestra umrla, to jest obesila se, ali bitno je to da je ona bila slepa i također da i ova Julija ima neku bolest kao koja je nasledna, od koje se kao vid pogoršava i postaće slepa jednog dana. Ona naravno ne misli da se njena sestra stvarno sama obesila, već veruje da je tu još neko bio i da je jednostavno, kako da kažem, pomogao da se ubije, jer kao ona nije imala razlog da se ubije, tako da ona počinje tu da istražuje. U međuvremenu njen vid se sve više pogoršava i na kraju dolazi do toga da uopšte ne vidi, tako da stvarno je jako dobar film, jer bukvalno samo je ona ubeđena da tu postoji neko. U međuvremenu dešavaju se i mnoge strašne stvari, tako da stvarno treba da pogledate ovaj film ukoliko volite tako neke horore. Čisto da ne bude da vam sve tako neke horore preporučujem, postoji jedan film koji je mene jako nasmejao. Gledala sam ga pre nekoliko godina i zove se Los Amantes Pasajeros. Na engleski je preveden I'm so excited, ali nisam sigurna da li je to zbog pesme koja ide onako I'm so excited ili je se stvarno tako prevodi, ali eto tako su ga preveli na engleski, tako da vam sad neću prevoditi onda na srpski jer ne znam baš kako bi ga prevela. Radi se o tome da kao ljudi su u avionu i nešto je pokvareno, čini mi se, i kao ne znaju da li će uspeti da slete i uopšte da li će preživeti, ali kako to putnici ne bi otkrili ove kao stewardese muške, to jest kako se to kaže stewardi, pokušavaju da razvesele i pevaju i igraju tim kao putnicima, tako da je stvarno presmešan film i treba da ga pogledate ukoliko volite tako neke dobre komedije. Sljedeći film koji bih voljela da vam preporučim je Izmael i on je iz 2013. Piše da je samo drama, ali meni je onako malo i, kako da kažem, ljubavni i slično, zato što radi se o jednom dečaku koji traži svog oca i, mislim, i nađe ga, uglavnom to se dešava pri početku filma, ali onda želi i da ostane sa njim i stvarno jako presladak onako film, tako da bih vam ga preporučila ukoliko volite tako neke onako da se raznežite i takve filmove. I posljednji film koji bih voljela da vam preporučim je Palmeras en la nieve, to jest Palme u snegu. Dosta sam dugo želela da odgledam ovaj film i tek sam ga možda pre nedelju ili dve odgledala, jer nekako, ne znam, činilo mi se kao da i nije toliko dobar i da, ne znam, možda mi se neće svideti i slično, ali bukvalno film je drama i ljubavni. Dešava se 1920-ih, 30-ih kada je Gvineja bila španska kolonija i uglavnom sada kao čovek odlazi iz Španije u Gvineju, čisto da vidi kao kako je tamo jer se tamo rodio i sve i počinje da živi taj život onako sa tim ljudima kao koji su vođe te kolonije i slično i onda gleda kako muče u stvari
te crnce i kako oni mnogo moraju da rade i sve, ali dosta on postaje prijatelj sa njima i mnogo je bolji nego ti kao glavni koji su iznad njega. Tu se dešava jedna prelepa ljubavna priča gde se on zaljubljuje u jednu devojku, kasnije sa njom ima i dete, ali mnogo se tužnih stvari tu dešava zato što posle jednostavno kada je kao Gvineja oslobođena, on više ne može da ostane tu jer će ga ubiti, ona ne može da ode sa njim jer je rođena tu i jednostavno oni su morali da se rastave. Ima dosta bolnih scena u filmu, tako da s jedne strane je jako težak, da kažem, film, ali je jako dobar, tako da eto i to bih vam preporučila ukoliko volite tako neke onako malo teže, a da nisu drama, thrilleri i slično. I eto, to bi bilo to za ovaj video, nadam se da vam se svideo i da ćete pogledati neki od ovih filmova ukoliko već niste možda i sve, jer stvarno su odlični i pišite mi dole u komentarima kada pogledate da li vam se svideo neki od ovih filmova. Ljubim vas puno i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!